Ovde kod bolnice nastavljaju se radovi koji su veoma bitni s obzirom na to da se dugo čekalo. Marko Aksentijević je šef gradilišta, izvođač je Ratko Mitrović. Marko, iza nas ima dosta vaših radnika, vremenski uslovi pogoduju za sada. Šta se sad radi? Trenutno se radi na ulaznim izlaznim rampama, to je asfaltiranje ulaznih izlaznih rampi kod bolnice i asfaltiranje rigole za odvodnjavanje vode. To su planovi da se obezbedi gradilište, znači za predstojeće praznike, da se neometano vrši kako pešački, tako i drumski saobraćaj. I Bože zdravlje, kad se završi, znači Božić i Srpska Nova godina, trebali da nastavimo radove na iskupu kanala i još nekih stvari, tih pristupnih puteva. Evo samo da okrenem da kamera to pokaže, ovaj deo, šta je to? Pa tu je planirano, znači, da se radi odvodni kanal, znači, do propusta i onda od propusta sa one druge strane do kraja trase. A ovde je predviđeno od propusta, znači, trotoar za pešački saobraćaj. Znači, taj trotoar o kojem se govorilo, biće, neće biti, biće, ipak će se raditi, ili tako? Biće trotoar u širini od 2,5 metra, biće izasfaltirana, ali vremenski uslovi nam sada ne dozvoljavaju to da uradimo. E sad ću da vas okrenem na ovu stranu, s obzirom da je Piroćancima uvek bio značajan ovaj trotoar od tuda. I tu će se raditi, ili tako? Tu će biti bankino širine metar, da? Tako da će moći da se odvija pešački saobraćaj. Šta ste ostavili za narednu godinu, za početak naredne godine? Pa završetak kanala i bankina i trotoara, to je ostalo. Otprilike još koliko? Pa još nekih 10%, nema više, znači to je još nekih 10% radova da se završi. Zatvarate radove danas, sutra i kad sutra se vraćate? Sutra zatvaramo, Bože zdravlje, posle novogodišnjih praznika i božićnih. Eto nas opet na gradilištu. Eto vas ovde, a eto i nas tu, pa ćemo se videti. Bože zdravlje. Hvala lepo i sreća nova godina. Takođe, prijatno.